Wow, ataca. Tata. Yo, Pocho. Pocho lo es, Sine. Pa, da crene, tata. Crene, Sine. A što kažu na početku? Slušaj, sine, hoćeš da ja ispričam priču? Ne, ne, ja ću. Onda pričaj već jedno. Pa dobro, što se odma ljudi? Hoću. Bila jednom jedna dvojica. Tata, nisam dobro počeo, ha? Joj! Dobro. Dakle, bila jednom jedna dvojica. Od kojih jedan se zvao deda, a drugi nije. Jer se on zvao, taj drugi zvao Ikar. Oh, deda je bio jako pametan. Najpametniji u cijeloj Grčkoj. I šire. Molim, što šire? Od čega šire? To ti se samo tako kaže. Hajde nastavi, sine. A ja me nećeš više prekidati. Neću. Ali sad ne znam gdje sam stao. Kod dedala, najpametnijeg čovjeka u cijeloj Grčkoj. A deda je bio jako pametan, pa je on napravio krila pa su oni stani. A obećaj da me više neće prekidati. Slušaj, Ikare, pa moraš priču pričati po redu. Inače ti nitko ništa neće razumjeti. Razumiješ? Ne. Moraš početi od početka. Naprimjer, od one kule na Kreti u kojoj su bili zatočeni. A to! E pa ovako, priča se zove kako se rodila ideja o lepinju. Iako se o njoj govori o dedalu i Ikaru. Šta je hladna, jo! A šta godi? Da sam prljavš. A što je dobro biti čist. Ne kaže se bada. Čistoća je dio zdrav. Ne. Čistoća je komad zdrav. Ne. Čistoća je ovaj... E, tada! Kako se kaže ono čistoći naš? Bogovi i polubogovi! Joj! I kiklopi! I sve skupa koliko vas ima! Što se toliko dereš? Oči si mi probio! Svojim si mi vikanjem sve misli zastirao! Više nisam sposoban misliti! Pa, nisam znao da mi stojiš iza leđa. Ali jedni drugi gdje bio? U šetnji. Ali tata, da si zaboravio, mi smo zatičeni u ovoj kuli. Mi ne možemo ići u šetnju. A za koga se ti onda stalo peluškaš i liskaš? Pa ja to zbog zdrava. E, tata, kako se kaže ono čistoći? Čistoća je neracionalna, potrošnja vode i gubitak vremena, koji se može iskoristiti za nešto pametno. Ma ne, tata, to ide nekako drugačije. Slušaj, Ikare, daj mi bukve i pusti me da razmišljam. Dobro. A o čem misliš? O tome. Kako da nas izvalim iz ove kule? Eto o čemu? Pa joj, tata, pa to bi bilo super! Onda umukri već jednom! Dobro. Ti čurine jedne! Prestani ti već jednom s tim gugutanjem. Moj tata razmišlja. Vala mi gubiti se ovdje i štjeći. Joj! Yeah.
meni je dosadno. Kažem, meni je dosadno. Umreću od osade. Bel, pepe sine, od osade još nitko nije umro. Znači, ja ću biti prvi, a? Nećeš i točka. I da ju šuti već jednom, pa ja vidiš da razmišljam. A tata, a da pišiš neke karte. Možda domino ili lego kockice, pa ja se malo poigram. Karte, ko si to, karte? Pa otkud ja znam, pa ti si izumite. Onda ušuti već jednom. Tata, ko to tamo pjeva? Ko pjeva? Ja sam prvi pitao. Ja čujem? Ptice sine, i one kao i nas dvojica žive u ovoj kuli. I posuda ostane svoja govanca. Iako uvijek mogu otići. I svoje perje. Molim, što ti to bio rekao? Ma joj, rekao sam da posuda ostane svoja govanca. Jučer sam dva puta ugazio. Ma ne to, ono drugo. Misliš, perje. Tako je, perje! Joj, što ti je tati sjeti zlo? Znaš, ja ne volim perje. Svako jutro kad se probudim, puna usta su mi perja. I noć, i stalno mi se kiše. A ja ne volim kad mi se kiše. I prestani, već jedan da me smrćeš smrti iz usta. Meni. Aha, jesi vidio? Nema veze. Slušaj, kare, imam ideju! Izmislit ćeš karte, man, ne! Domino! Lego kockice, umugni! Sakupljat ćemo! Pej! Fuj! I da nisi više pravo ostati dušiju? Ali tata! Ma da nisi tako na uši vodu! A zašto? Treba nam mozak za perje! Mati, to ti ne napravit ćemo! Tata, za što ćemo napraviti? Krila! Tata, a da ti izmisliš Red Bull? Što je to Red Bull? Pa, znaš, ona Red Bull, daj ti krila. Slušaj se, daj tu muki i poveri to peđe. Dobro, počka. Dedale, ti se vrlo naporan kod. A ti je jedan vrlo naporan stil. Tata, ja završilo. Završilo je, sine. Pa da se naklonimo, naklonimo se, sine. Dakle.